Ćao, hteli bismo da podelimo nekoliko saveta o putovanju autom, tačnije o dužim putovanjima autom sa detetom. Ono što su neke naše preporuke, pod jedan je da izaberete dobro auto sedište. Nama se pokazalo kao dobro da auto sedište ima opciju da se stavi u ležeći položaj, zbog toga što često putujemo noću i trudimo se da iskoristimo trenutke kada ona spava. Idemo, Sofija! Druga stvar koju sam htela da vam preporučim se tiče njenih ličnih stvari. U pitanju su stvari bez kojih pretpostavljam da ne napuštate kuću, to su preslaka, vlažne maramice, ne znam, voda, neke grickalice. Preporučujem vam da to prosto uvek bude pored vas, uz vas. Nama to stoji ispred njenog autosedišta i to nam jako olakšava putovanje i pauze. Takođe je preporučljivo da vam tu bude i poneka zanimacija za dete. Znači, nešto igračkica, za prvu pomoć, neki stikeri, knjižice, šta god vam padne na pamet. Uvek ponese nešto novo čime ćete ih iznenaditi. Slovo R. R kao? Bravo! Kao moj rana. Kao tvoj rana? J kao? Bravo! Slovo K. K kao? Bravo! Slovo F. F kao? Flamingo! Ti imaš kupaći? Da, je ovo da i kupaći, mama. Treća obavezna stvar sa nama je noša. Znači, nošu apsolutno nosimo uz nas, jer prosto ona je mala i kada dođe vreme za toalet, prosto ne možemo da čekamo prvu pumpu, već stanemo na prvom proširenju ili kako god, snalazimo se, ali noša nam je jako bitna. Prosto nije realno na duži put sa malim detetom bez nje. Ranije smo, dok je bila u pelenama, apsolutno u ovom rancu koji smo malo pre spominjali, apsolutno nosili i pelene i kremu, tako da to je ono što je svakako neophodnost i na što treba da se misli. Nalazimo se između Ronde i Kadiza. Podesili smo tako da kada je Sofiji vreme za spavanje, mi budemo u putu. Ovde odmara. Se polako vozamo. Četvrta stvar koju bismo preporučili je prosto dosta zabave u autu. Sve što vam padne na pamet. Znači, neke mame su mi pisale da njima pomažu štipaljke. Neke mame prosto ponesu čak i plastelin i one ljigavce, gluposti razne, knjižice, šta god im drži pažnju. Prosto je dobro da je uz vas. Da, potrudite se da dete nauči nešto novo. Kad već idete na put, na neka nova mesta, pričajte detetu o tome gde idete, šta ćete videti, šta ćete doživeti, šta će joj biti zabavno i prosto potrudite se da čitav proces bude detetu interesantan. Muzika! Čekaj, stani, šta se dešava na grani? Sledeća stvar se tiče muzike. Mi na flash na koji stavimo muziku koja je nama draga, obavezno ubacimo i njene najdraže pesmice i onda prosto tokom puta pravimo žurke u autu. I to takođe pomaže i učini put jednostavnijim. Tako da pesmice rade. Opa, bravo. Moram da vidim dalje.
Evo pogledajte kako to izgleda u autu. Banane žute. Vrtića, ligu pesme, pevala su deca. Tu, ali nema malog zeta. Čekaj, čekaj. Stani, stani. Bravo. Ponesite u telefonu ili u tabletu dovoljno crtaća, pesmica, stvari koje znate da vaše dete rade. Ono što će je smiriti, jer prosto, hteli mi ili ne, u tim trenucima posegnemo za tehnologijom definitivno. Ono što je također preporuka je da kada idete na duže putovanja sa detetom pravite češće pauze nego što biste inače pravili. Tako da pauzirajte dovoljno često. Naša preporuka je na sat i po 2. Zavisi naravno i od dužine puta, ali svakako učinite da putovanje bude i vama i detetu ili deci što je moguće više prijatno i jednostavno. Još. Ajde. Sada je u planu da napravimo pauzu za kaficu u mjestu koje se zove Arcos de la Frontera i to nam je usput, pa nam je u planu da se malo odmorimo, osvežimo i da idemo dalje ka Kadizu. I evo je, opet nasrće na brod. Imajte dovoljno vode, treba će vam da operete ruke, da isperete nošu za 300 različitih stvari, tako da nemojte u tome da oskudevate. Ono što je također bitno, posebno u toku prolećnih i letnjih mjeseci, je da na prozorima imate zaštitu od sunca. Prosto da bi dete moglo da spava, odmara i da ne bi bilo neprijatno, znači nemojte to da zaboravite. To je ono što će vam svakako trebati. Kako to izgleda praktično. Malo nam je džumbus pozadi, ali to je valjda tako normalno. Kada je sam auto u pitanju, ono na što sam prvo htjela da vam skrenem pažnju je Child Lock System. Kod nas se ovako aktivira. I to pretpostavljam da svakodnevno koristite, ali na dužim putovanjima je jako bitno. Još jedna preporuka, posebno kada je u pitanju noćna vožnja, je da aktivirate ovo dugme koje u stvari učini da prilikom otvaranja vrata se ne pali svetlo u autu. Znači, to je ovo dugmence. Ovako je regularno, a ovo je bez tog noćnog svetla i to koristimo kada stajemo na pumpama, a dok Sofija spava i kad ne bismo prosto htjeli da budimo dete. Vrlo praktična i korisna stvar. I za kraj, kada već idete na porodični put, postarajte se da budete što je moguće pozitivniji i opušteniji, da bi prosto svima bilo što lepše, i usporite i budite fleksibilni. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam je bilo korisno. Ćao!